Dobro večer. Ovo je vanredno izdanje emisije Insider uživo posvećeno hapšenju generala Ratka Mladića, optuženom pred Haškim tribunalom za ratne zločine. Gosti ili predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić i nekadašnji zamjenik šefa državne bezbednosti Zoran Mijatović. Očekujemo da nam se uskoro u studiju pridruži i zamjenik tužioca za ratne zločine Bruno Vekarić, koji se u ovom trenutku nalazi u specijalnom sudu, gde je u toku saslušanja Ratka Mladića. Dobro večer, hvala na tome što ste večeras sa gledalcima televizije B92. Gospodine Ljajiću, pretpostavljam da je saslušanje koje je u toku deo ekstradicione procedure za Ratka Mladića. Da, praktično počinje taj proces koji može da traje orijentacijalno nekih 9 dana od dana, zavisi od toga da li će odbrana Ratka Mladića uložiti žalbu na odluku suda da postoje uslovi za izručenje, ali u svakom slučaju ne očekujem neke veće prepreke i da će se ovaj ekstradicioni proces i procedura odvijati bez nekih većih problema. Siguran sam da će nam gospodin Vekarić doneti najsvežije vesti, ali moram naravno i vas da pitam šta je vama poznato, šta se u ovom trenutku može reći našim gledalcima, u kom stanju je Ratko Mladić. Bilo je danas dosta spekulacija, informacije, neke su verovatno tačne, neke možda i nisu. Šta je ono što možete podeliti s našim gledalcima? Pa treba reći da je vrlo mali broj ljudi znao za samu akciju, da je ona izvedena, rekao bi, visoko profesionalno, da su akcijom rukovodili ljudi iz bezbednosne informativne agencije, da veliki broj drugih aktera je posredno, kad se akcija i završila, obavešteno, uključujući dakle i mene, da smo dakle saznali detalje samog hapšenja, da je akcija počela jutros u 17:30, da je trajala neki sat i po vremena, da je ona izvedena bez otpora, kako je i rečeno, iako je u sobi gde je pretres izvršen Ratka Mladića pronađena su dva pištolja, da je Mladić bio višeslojno odeven, ako bi rekao, imao je više stvari odećena sebi, da je bio prilično bled, što upućuje na to da je više vremena provodio verovatno u toj sobi nego vani. Da smo mi imali u nekoliko navrata neka saznanja koja upućuju na Zrenjanin kao eventualnu lokaciju, s obzirom na veliki broj prvo ljudi iz Bosne koji su se doselili posebno u pojedine gradove i opštine Vojvodine. Osim toga, jasno je bilo da uža ili šira porodica predstavljaju zapravo nekog ko učestvuje u skrivanju Ratka Mladića i današnja akcija je samo to i potvrdila. Ako je to tačno, gospodine Ljajiću, vrlo je neobična okolnost da je uhapšen u kući svog rođaka koji se inače preziva Mladić. Prvo, jel možete to da nam potvrdite? Da, Branko Mladić ima rođenog brata Dragan Mladić koji živi u istom selu i ima još trećeg rođaka, danjeg rođaka koji živi isto u Lazarevu. Sad ću da vam postavim pitanje koje bi vam mnogi postavili. Pa gde ste ga tražili? Gde ga je država tražila? Ako ga nije tražila, kod rođaka koji... Ne, naravno, ne mislim na vas lično, mislim na sve službe koje su ga tražile, na policiju, na nadležne državne institucije koje su bile odgovorne za njegovo lociranje. Ako nije tražen kod svog rođaka koji se preziva Mladić? Prvo, to je naravno da je pitanje potpuno na mestu. Ja mogu samo dati odgovor za koji ja pretpostavljam da može da bude delimično sadržaj onoga što je vaše pitanje. Tek sad istraga će utvrditi koliko i kada se Mladić skrivao kod svog rođaka u selu Lazarevu. Jer ključni trag koji se gubi u Mladićevom skrivanju dogodio se u februara meseca 2006. godine. Do tada napravljena je rekonstrukcija njegovog kretanja i tu nema neki sad prazni, rekao bi, tačaka. Ali od 2006. februara meseca, kad je posljednji put viđen u selu Ljuba kod Sremske Mitrovice, odakle su ga jataci prebacili na neku lokaciju koja do dana današnjeg nije poznata, do zapravo do čina hapšenja. Da li je sad on u tom periodu boravio na jednom mestu ili više lokacija,
u ovom trenutku ja zaista ne mogu da govorim. Dakle, pitanje je potpuno na mjestu i mi smo znali da sasvim sigurno neko od članova porodice učestvuje u njegovom skrivanju, da je taj krug sužen s obzirom da je Mladić crpeo svoje saborce, ratne drugove, značajan broj bosanskih Srba koji je došao u Srbiju nakon rata i koji su učestvovali u njegovom skrivanju dok se krio u beogradskim stanovima, dok se krio u tri kasarne u Srbiji. I manje više mi smo identifikovali jedan ogroman broj ljudi koji su bili podrška direktna i indirektna Ratku Mladiću. Tražio se trag koji u realnom vremenu učestvuje u tom skrivanju i danas je taj trag otkriven. Ja ne mogu naravno dati sad detalji, ne zato što neću, nego i ne znam naprosto, ali sam siguran da je ovo saznanje bilo novijeg datuma, da je taj trag praćen nekoliko vrlo kratak jedan vremenski period i onog trenutka kad je bilo izvjesno da se radi o Mladiću, da je akcija izvedena. Da li je normalno da akcija bude vođena u tolikoj tajnosti da čak ni vi ne znate kao predsjednik Nacionalnog savjeta? Prvo je normalno, normalno da za akcije tog tipa ili se oni koji su vodili akciju su imali strah da od curenja informacije i da bi se moglo desiti da... Prvo, to što ja nisam znao je potpuno normalno, jer ja sam predsjednik Nacionalnog savjeta koji se bavi potpuno drugim vidovima saradnje. Ja sam izašao iz akcijnog tima 2009. godine, ali mislim da je dobro što je akcija držana u takoj tajnosti, jer radi se o visoko rizičnoj akciji, da niko nije teo da dozvoli luksuz, da veći broj ljudi učestvuje ili ima saznanje o toj akciji. Gospodine Mijatoviću, Ratko Mladić je uhapšen sa lažnim identitetom. Dakle, imao je i, verujem, lažna dokumenta s ovom. Da li je moguće da se neko toliko godina krije pod tuđim imenom, dakle, sa lažnim identitetom, bez pomoći ili državnih institucija, ili nekog dela države ili neke frakcije koje u direktnoj vezi sa državom? Pa, lažna dokumenta možete dobiti najmanje na dva načina. Znači, možete ih dobiti preko ljudi koji se sa time bavi u vidu profesije, znači to su falsifikatori, i možete ih nabaviti preko ljudi koji rade u institucijama, pre svega Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde se preko određenih ljudi ta dokumenta mogu dobiti. Ili direktno, ili indirektno preko trećih lica koji će taj posao da završi za vas. Znači, sigurno je da se lažni identitet pre svega može dobiti preko ljudi koji se nalaze zaposleni u državnim organima. Mogu se svakako dobiti lažna dokumenta, a da li se može realizovati potpuno drugačiji identitet, jer sećamo se slučaja Radovana Karadžića koji se pretvorio u jednu potpuno drugu ličnost. Da li je takva operacija moguća bez podrške spolja? Vidite ovako, da je neko istražio do kraja slučaj Radovana Karadžića, slučaj njegovog identiteta, načina kako je on došao do lažnih dokumenata, sigurno bi danas slučaj Mladić na drugačiji način posmatran, ili bi se možda hapšenje Mladića obavilo možda 2-3 meseca nakon njegovog hapšenja, znači i Mladić. Da se to operativno istražilo. To je sigurno. Vi ste, ako se ne varam, operativno ili direktno rukovodili akcijom hapšenja Slobodana Miloševića i njegovim isporučivanjem Hagu. Da li je i tada bio sličan nivo tajnosti kao ovaj o kom govori ministar Ljajić? Pa bio je isto tako jedan vrlo visok stepen tajnosti. Jako je sam sticajem okolnosti rukovodio tom operacijom 28. juna sam negde u prepodnevnim satima, negde u 10 sati prepodne, obavešten od strane ministra unutrašnjih poslova Duška Mihajlovića tada, da će se toga dana izvesti akcija prebacivanja ili transfera Slobodana Miloševića u Hag. I tom prilikom je ministar obavestio da ja imam određena tu zaduženja i da o toj akciji ne zna ni Sreten Lukić, koji je tada rukovodio službom javne bezbednosti, niti to zna general Parković, koji je bio na vojnom vrhu. Jedini ljudi koji su znali, to su ljudi iz vlade,
koji su upravo doneli uredbu o transferu Miloševića u Hag. Koliko sam ja bio obavešten toga dana i kasnije popodne, ljudi koji su bili upoznati da će biti izvršen transfer Miloševića su bili u vladi Srbije i nisu mogli da napuste vladu Srbije dok ja ne javim da je Milošević otišao za Hag. Hvala vam. Kako bismo lakše nastavili ovaj razgovor, sad ću zamoliti našu koleginicu Ivanu Momčilović, koja je celog dana pratila sva zbivanja u vezi sa hapšenjem Ratka Mladića, da nam da jednu celovitu sliku svih događaja. Ivana, sa tobom smo. Jugoslave, složit ćeš se sa mnom da nekad fraze mogu najbolje da ilustruju događaje i situacije. Upravo se to desilo u ovom slučaju. Jutro stvarno jeste bio jedan potpuno običan dan. Svi smo došli na posao i nekako spremili smo se za sve ono što je utvrđeno ranije. Međutim, u jednom trenutku je došla ta informacija u vezi sa hapšenjem Ratka Mladića. Mi smo, moram da priznam, u prvo vreme bili prilično skeptični. Naravno, krenuli smo da istražujemo, svako je zvao svoje izvore, puštali smo SMS-ove da vidimo da li ta informacija stoji ili od toga ipak nema ništa kao u nekim ranijim slučajevima, ali nas izbunila reakcija naših izvora s obzirom na to da su nekako stidljivo odgovarali. Slali su nam pozdrave, čućemo se kasnije, niko nije želeo u prvo vreme da nam potvrdi, onda je stigla naša zvanična potvrda i moram da kažem da smo je prvi objavili. Baš negde u vreme kada je Boris Tadić tek potvrđivao zvanično tu informaciju na Andrićevom vencu, mi smo već bili u Lazarevu, znali smo tačnu lokaciju na kojoj se sve to dogodilo, odnosno gde se krio Ratko Mladić, otišli smo tamo i onda je nekako krenula lavina svih informacija sa svih strana, otvorili smo vanredni program i krenuli smo da istražujemo. Ono što se u Lazarevu dogodilo, to su bile prvo neke čarke, s obzirom na to da je u tom trenutku, a i sada je u Beogradu veoma mirno, u Lazarevu je bilo velikih incidenata sa novinarima, napadne su novinari prve televizije, našim novinarima su iščupali kablove, pa oni nisu mogli da izveštavaju, ali dobili smo informaciju o tome da je ta cijela akcija krenula nešto pre 6 sati izjutra i eto, čujete i Rasima Ljajića da i on nije znao o čemu se tačno radi i da je poslednji, to jest saznao je to praktično, pretpostavljam nešto pre nas, saznalo se da je Ratko Mladić osedeo, da nije imao bradu s obzirom na ono spektakularno prerušavanje Radovana Karadžića. Znači, on čak ni bradu nije pustio, nije se maskirao. I ono što je nas najviše začudilo s obzirom na to da se radi o jednom vojniku i da se radi o čoveku koga su i članovi njegove porodice pozivali da se ne predaje nikako, on je bio, kako to policajci umeju da kažu, kooperativan, znači sarađivao je. To su sve informacije koje smo dobili u Lazarevu. Onda ovde u Beogradu smo razgovarali sa ljudima, sa analitičarima, u smislu zbog čega smo sve vreme ovo slušali da Ratko Mladić nije u Beogradu, odjednom jeste u Srbiji, jeste u Zrenjaninu, jeste u Lazarevu i to baš kod rođaka. I nekako smo, čini mi se, od svih ljudi sa kojima smo baš u ovom studiju razgovarali, dobili informaciju, odnosno njihov neki stav i mišljenje, da su možda neki naši ljudi, neki naši operativci, naši zvaničnici ipak znali da gde se nalazi sve ovo vreme Ratko Mladić i da je on odabrao Srbiju upravo zbog toga što mu je bio sužen manevarski prostor za skrivanje i nije otišao, na primjer, u Republiku Srpsku ili neku drugu okolnu zemlju. Političke reakcije Jugoslavije koje su posle usledile su nekako bile očekivane. Demokratska stranka slavi, jedni drugima upućuju čestitke. Srpska napredna stranka je iznenađena. Radikali koji su sve vreme bili ispred kuće Ratka Mladića, odnosno Darka Mladića, kad god je bio neki problem i neki pretres ili finansijska istraga, oni su praktično svojim telima, kako su sami govorili, hteli da zaštite članove njegove porodice, tako da njihovo to negodovanje jeste negde bilo jasno i očigledno. Kad podvučem crtu sada i kad ovo uporedimo sa hapšenjem Radovana Karadžića, čini mi se da je ovaj dan današnji prošao sa mnogo manje neke napetosti, ako izuzmemo situaciju u Lazarevu, neke napetosti u odnosu na ovu situaciju koja je bila sa Radovanom Karadžićem. Nije bilo incidenata u gradu, bilo je potpuno mirno i ja se nadam da će tako i narednih dana ostati. Hvala ti, Ivana. Mi ćemo nešto kasnije čuti i našu koleginicu Tanju Aleksić koja se nalazi u gradu. Ona će nam posvedočiti o tome kakva je situacija u ovom trenutku u Beogradu i da li se nešto promenilo u odnosu na ove informacije koje si nam dala. Ministre, identifikovali smo jedan veoma zanimljiv izraz koji se u poslednjih nekoliko sati koristi, a to je da je Ratko Mladić bio kooperativan, kao da se s njime zapravo podvlači
jedno ranije očekivanje koje je dolazilo čak iz državnih organa da bi njegovo hapšenje moglo imati, kažem, određene konsekvence u smislu žrtava i načina na koji bi on bio uhoćen ili na koji bi reagovao ako bi razumeo da se približava trenutak kada će biti uhapšen. Jeste vi lično iznenađeni ili danas možete da kažete da ste ipak očekivali da će ovo ovako proći? Jedna od mogućih procena, odnosno scenarija prilikom hapšenja Ratka Mladića bilo je da bi on mogao da izvrši samoubistvo ili da upotrebi oružje prilikom same akcije, odnosno čina hapšenja. Na tu opciju se računalo, s obzirom da su i neke izjave Mladićevih saboraca, čak i Mladićeve porodice, upućivali na to da se on nikada živ predati neće. Čak i neki jataci koji su pre toga uhapšeni u svojim izjavama koje su davali, govorili su upravo o takvom jednom scenariju koji je mnogo verovatniji od ovog drugog. Naša opcija je bila da se skoncentrišemo na to da se Mladić locira jer nismo mogli da govorimo o tim pretpostavkama, nismo znali uopšte gde se on krije. I ovo je sad najveća besmislica koja se danas mogla čuti tokom celog dana od tih samozvanih analitičara koji o svemu komentarišu, o svemu, apsolutno, o svemu sve znaju, o Kosovu, o politici, o ostavkama, o izbornom zakonu, o hapšenju Mladića, terorizmu, svemu. To je prosto neverovatno, takva količina neodgovornosti o ovakvoj važnoj stvari. Pa zašto bi sad neko čuvao Mladića, zašto bi sad neko krio njega i izručio ga baš u ovom trenutku? Pa pre nedelju dana više nešto, otišao je Bramirc, napravio je izveštaj koji je krajnje negativan bio za Srbiju. I mi smo nagovestili taj izveštaj jer uverio se da nema traga koji je ozbiljan, koji vodi do Mladića. Prema tome, zašto bi neko krio sad informacije o tome pred Bramircu? Šta da bi Bramirc pred Bramircom? A onda se desi ovo hapšenje. Šta je igra? Ne razumijem. Šta da napravimo Bramirca neodgovornim ili šta? O čemu je stvar? Znači, do Mladića se došlo kada je moglo da se jednostavno sa sigurnošću utvrdi da taj trag koji je vodio do njega valida. I to je sva istina i tu ne sad ne treba mistifikovati. Možemo film da napravimo o ovome. Znači, onda se uporedilo ovde sa Karadžićem. Nema nikakve sličnosti. Nema sličnosti jer on se nije ni preorušio. On je izgledao onaka kakav jeste čovjek, dakle, 60 i koliko, 8-9 godina, bolestan, star, bez kose. Znači, mada bi neko rekao da je možda bio opušten, prilično opušten za čoveka koji se nalazi u njegovoj poziciji. Mogao bi se i takav zaključak izvesti. Možete li izvoditi zaključak i ovakav i onakav? Ja ga ne izvodim, samo suočavam sam sa... Da, vidjet ćemo sad lekarske preglede, na što oni ukazuju. Mislim da će lekari tu imati šta također da kažu, ali ja ne želim da prejudiciram bilo šta. Ja govorim samo o činjenicama. Znači, mi možemo ovde do sutra sad da mistifikujemo. Znači, vaše pitanje je malo pre potpuno na mesto. I to je i razumno, i racionalno. A sad vi pravite mistifikaciju da je neko znao gde se on krije, pa je danas baš odlučio da ga preda. Ja bih mogao do sutra da vam navodim razloge, ali to već nije tema i ne mogu iz ovih razumljivih operativnih razloga. Do sutra da vam navodim razloge zašto je to toliko besmisleno. Ali zadržat ću se na ovome. Postoji, naravno, jedna vrsta sumnje da je imao i činjenica zapravo da je imao jednu vrstu podrške državnih institucija u periodu od 1995. godine pa sve negde do 2001. kada je nestao iz javnosti. Gospodine Mijatoviću, kakav status je on zapravo imao kada je došao u Srbiju? Vi ste sve do njegovog hapšenja bili zamenik šefa državne bezbednosti. Optužnica je podignuta 2005. Poternica 2006. On se posle 2006. puno puta pojavljuje u javnosti u Beogradu. Evo, ja ću da, ako dozvoljate, napravim jednu malu digresiju da bi to objasnio kakav je pogled službe državne bezbednosti od tog perioda do 2001. godine bio kad su pitanje ratne zločine. Služba državne bezbednosti je 2004. godine izvela na sud braće Vučković zbog zločina nad muslimanima u zatvoru u Čelopeku. Prvo okrivljen je dobio tada 10,5 godina zatvora. Znači, radi se o Srbinu koji je napravio zločin nad muslimanima. 1996. godine služba državne bezbednosti, znači Beogradski centar, obaveštene uprave i Novosadski centar su
izručili Erdemovića i još jednog počinioca zločina u Srebrnici i oni su započeli taj prvi proces pred Haškim tribunalom dokazivanje krivice ljudi koji će se nakon par godina inaći i na poternicama Haškog tribunala. A Državna bezbednost nije bila zadužena za Ratka Mladića u tom trenutku? Te 2001. godine služba državne bezbednosti je uradila posao o kojem smo govorili, znači izvršila transfer Miloševića u Haški tribunal na osnovu odluke vlade Srbije. Kad je u pitanju Mladić, on je Beograd napustio otprilike negde te noći kada je Slobodan Milošević uhapšen, kada je javljen u svim sredstvima informisanja da je on u Hagu. I tada je, tada je otišao u vojni objekat Stragare. Jeste. Te iste noći. Znači napustio. Mi kao služba nismo imali neki veći problem, a imali smo te 2001. godine desetak lica za kojima traga Haški tribunal. Mi smo istraživali ta lica, pripremali valjanu dokumentaciju da je uhapsimo. Međutim, mi nismo faktički bili nadležni za hapšenje Ratka Mladića, jer je po našem uverenju, po dokumentima sa kojima smo mi raspolagali, Mladić bio oficir Vojske Jugoslavije. Aktivno vojno lice, o tome tako je. A do koje godine, do kada je bio aktivno vojno lice? On je, mislim, do 2002. godine. Do kraja 7. marta 2002. godine je stekao pravo na penziju. Znači, po našem uverenju, 2001. godine, dok sam ja bio zamenik načelnika resora, mi praktično nismo imali nadležnost nad aktivnim starešinom. U redu, hvala vam. Da, izvolite, izvolite. Znači, da prekinemo. Znači, on je tačno ušao u Srbiju 17. marta 1997. godine. Te 1997. godine je boravio je u svojoj kući, pa je onda 15 dana u julu mesecu otišao na odmor u Reževiće u Crnoj Gori. Onda crnogorska vlast, kad se našlo čudo da je on dole, kad su vidjeli zapravo da mogu da imaju problem, izvršili su pritisak i on se vratio u Srbiju, boravio onda nekoliko vojnih objekata i svoje kući, a onda priča od 2000. godine teče na način na koji je govorio. Hvala vam. Vratit ćemo se ovoj temi. Očekujemo da podsjetim naše gledalce zamenika tužioca za ratne zločine Brune Vekarića, koji se u ovom trenutku nalazi u specijalnom sudu na saslušanju Ratka Mladića sa ekskluzivnim vestima za televiziju B92. Među vremenu kratka pauza od nekoliko minuta i onda ćemo se vratiti razgovoru i gostima u studiju. Gledajte vanredno izdanje emisije Insider uživo koje se bavi hapšenjem generala Ratka Mladića. Razgovaram sa ministrom i predsjednikom Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasimom Ljajićem i bivšim zamjenikom šefa državne bezbednosti Zoranom Mijatovićem. Očekujemo, kao što sam vam već rekao, da nam se svakog trenutka u studiju pridruži zamjenik tužioca za ratne zločine Bruno Vekarić, koji je krenuo iz specijalnog suda gdje je održano i završeno saslušanje Ratka Mladića. U međuvremenu, ako ste nas danas pratili, vidjeli ste da je bilo dosta neugodnosti u Lazarevu za novinare koji su se danas tamo našli, dakle u mjestu u kojem je general Mladić uhapšen. A sada ćete vidjeti snimke koje smo sačinili pre 30 minuta iz centra Beograda koji vrlo slikovito govore o tome kakva je situacija trenutno u glavnom gradu. Ali vidi puno policije, ali mi nije jasno zašto. Zašto sam izgledao? Znate, moj grad!
Ovde sam rođen, ratovao sam, išao sam u vojsku bre za Srbiju. Zašto ne smem da stojim na trgu? Ne kapiram. Šta mi piše na majici? Koju parolu izgovaram? Sam pijan? Da li sam drogiran? Znači, samo neka mi neko objasni. Zašto ne smem da stojim tamo? Zašto? U moje grad, ja... Pazi, da bi smo rođeni. Šta ti radiš tu iza? Slezite dole! Slezite dole! Slezite dole! Slezite dole! Nije u redu da bijete decu. Vaša deca je, sva vaša deca. Bili su ovo snimci od pre pola časa. Moja koleginica Tanja Aleksić nalazi se u ovom trenutku u centru Beograda. Tanja, da li se hapšenje generala Ratka Mladića na bilo koji način očituje u ponašanju u centru grada? Pa, kao što ste mogli da vidite na snimcima koje je zabeležila naša ekipa, nekih 50-ak mladića se pre sat vremena okupilo na Trgu Republike, uprkos najavi policije da neće biti dozvoljena nikakva okupljenja. Oni su skandirali Ratku Mladiću, policija ih je opkolila i krenula da ih potiskuje ka okolnim ulicama i ka Brankovom mostu, a jedan deo je susrela i kod Narodnog fronta, tu ih je pretresla. Za sada se ne zna da li će biti uhapšeni, privedeni pod kakvim krivičnim prijavama i šta će dalje biti sa njima. Umeđu vremenu na Trgu Republike je došla nova grupa od 20-ak mladića sa istom namerom i sa istom pričom skandiraju Ratku Mladiću, a policiji viču idite na Kosovo. I to je otprilike to ono što se dešava u Beogradu, vezano je za Trg Republike. Ovde gde se ja nalazim je verovatno jedno od najbezbednijih mesta u gradu. Ovde ovaj potez između Skupštine i predsedništva čuva veliki broj policajaca. Nekoliko autobusa žandarmerije je ovde. Oni patroliraju kroz Pionirski park, čuvaju predsedništvo, čuvaju Skupštinu, njihove druge kolege čuvaju vladu Srbije i druge institucije, a pod pojačanim merama bezbednosti su i sve strane ambasade u gradu Jugoslave. Tanja, zahvaljujem ti na ovim najsvežijim informacijama. Ministre, videli ste ove slike, čuli ste našeg reportera. Da li očekujete bilo kakve negativne reakcije u nekom snažnijem obliku, imajući u vidu jednu vrstu rezervi koja postoji prema Haškom tribunalu, ali i optužbama prema generalu Mladiću u jednom delu građana Srbije? Činjenica je da smo mi u cijelom proteklom periodu imali većinsko raspoloženje koje je protiv saradnje sa Haškim tribunalom, a posebno kada se radi o izručenju Ratka Mladića iz čitavog niza razloga. Tačno, jedan deo Mladića smatra herojem, ali drugi deo ljudi i građana smatraju da je Hag politička institucija, da je nepravedan, da ima dvostruke standarde. Treći smatraju da je međunarodna zajednica nepravedna prema Srbiji zbog stalnih ultimatuma i politike pritisaka. Četvrti je opet kao reakciju na odnos prema vlastima. Peti zbog svog materijalnog i socijalnog statusa. Sve to ima odraza. Posljednje istraživanje koje smo radili u maju mesecu pokazuje da 51% ispitanika se protivi izručenju Ratka Mladića, a 34% je za njegovo izručenje Haškom tribunalu. Ono što je bilo interesantno da je taj procenat protiv izručenja za 7% veći nego što je bilo, recimo, naše decembarsko istraživanje, a da je čak 78% ispitanika se izjasnilo da ne bi nikada prijavilo Ratka Mladića. Dakle, mi smo sa tim suočeni od samog početka. Ti procenti su varirali zavisno od trenutnih političkih i društvenih okolnosti, ali manje više uvek je bilo više onih koji se protive izručenju. A sa čime ste suočeni kad su u pitanju političke partije? Moram da vas pitam za raspoloženje
među političkim partijama. Danas je bilo dosta reakcija od onih koje bezrezervno podržavaju, dakle, hapšenje generala Mladića, do jedne vrste vrlo rečite uzdržanosti, da to tako nazovem, da ne iskoristim neki drugi termin. Pa to je iz političkih razloga. I jedan od razloga zašto ja ne očekujem ni veće proteste, činjenica da smo mi tad imali jedinstvenu jaku Srpsku radikalnu stranku koja je bila najjača politička stranka u zemlji, a istovremeno stranka koja se protivila našoj saradnji sa Haškim tribunalom. Okolnost se utoliko promenila što je ta stranka sada podeljena, što veći deo te stranke sada je na pozicijima da Srbija treba da bude član Evropske unije i sada njihovo protivljenje izručenju Ratka Mladića bi dovelo tu partiju politički prilično neobjašnjivu poziciju i otuda, ja mislim, ta uzdržanost. Osim toga, koliko god ljudi bili protiv izručenja i protiv saradnje, njima je ova priča bukvalno dojadila. Ljudi su zasićeni ovom pričom, makoliko ni smatraju da je to nepravedno prema Srbiji, ali su čekali na neki način da se ona ovako ili onako okonča. I ja mislim da ipak će ljudi racionalizovati cijelu ovu situaciju, makoliko oni u emotivnom smislu se protivili jednoj ovakvoj odluci. Činjenica je da ovo što danas imamo nije sad odraz tog raspoloženja da ljudi ne izlaze ljudi na ulice, to je dokaz da ljudi neće biti protiv izručenja. Ljudi jesu protiv, ali nema energije i nema apsolutno političke snage koja bi mogla da izvede ljude na ulicu u ovom trenutku i da destabilizuje zemlju po bilo kom osnovu. Vidjet ćemo uskoro prilog iz produkcije televizije B92 o skrivanju Ratka Mladića, ali umeđu vremenu hoću samo još jedno pitanje vama da postavim, gospodine Mijatoviću. Da li vi danas kad posmatrate istoriju hapšenja Ratka Mladića, možete da prepoznate onaj trenutak kada ste videli da je zaista sazrela politička volja da se Ratko Mladić uhapsi, jer i sami ste na malo čas svedočili da je, iako je bio pod poternicom i sa optužbom, on potpuno slobodno šetao Srbijom, pa čak i Crnom Gorom. Evo, razlika između vremena 2001. godine i 2011. u nekom političkom smislu je jako velika. Hapšenje Slobodana Miloševića i isporučenje Haga je dovela do praktično raskida u koaliciji koja je došla na vlast, pre svega između najjačih stranaka, Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije. U redu, ali hoću da vas pitam za nešto kasniji period. Da li mislite da ima razlike između recimo 2005. i 2006. i 2011. Pa ima. Ima. Mislim da je svaka godina imala neku svoju specifičnost. I sami znate da je posle ubistva Đinđića bila jedna druga vlada koja je kratko trajala, a onda je došla vlada gospodine Koštunice koja je opet imala neku svoju posebnu metodologiju kada je u pitanju saradnja sa Haškim tribunalom pored zakona. Oni su insistirali na takozvanim dobrovoljnim predajama i tako dalje. A kada je u pitanje traganje za Mladića, nigde se nije mogla prepoznati bilo kakva volja da se on ozbiljnije traže. To je neki moj utisak, ja ga iznosim sa rezervom, ja tada nisam radio u službi. I ima jedna stvar za koju ja smatram, pogotovo zadnje 3-4 godine, kada je bilo jasno da ova vlada zaista hoće da povuče taj odlučujući korak, ja lično smatram sa profesionalnog aspekta da se malo u metodologiji rešilo i ja sam imao velike te primedbe, svaka akcija koja se izvodila, iza toga se išle TV kamere, on se tamo nije nalazio. Ja sam to nazvao svojevrsnim telefoniranjem Mladićem da se pazi, da vidi šta se radi i tako dalje. Znači, mislim da su pre svega bile metodološke greške, a ne greške političkog karaktera da sad kaže neko neće. Istina, i sada je koalicija ovako vrlo interesantna. Možda je bilo negde kod nekoga intimno da se Mladić ne nađe, ali mislim da bi danas bilo nekorektno govoriti da je bilo ko u toj, govorimo o vladi, koja je pre svega najodgovornija za ovo što se danas izvodi. Danas je ta koalicija jača nego što je bila 2001. i onih prvih godina posle ubista premijera. I mislim da je to doprinelo da mi danas imamo ovo što imamo. Nasuprot tom odsustvu političke volje o kojoj govorite, stajalo je očigledno dobar sistem skrivanja generala Ratka Mladića. Hajde da pogledamo svi skupa prilog koji sledi, koji upravo o tome govori. Ratko
Ratko Mladić poslednji put se pojavio na nekom zvaničnom skupu na Vidovdan 2000. godine, na proslavi slave Vojske Republike Srpske, čiji je bio neprikosnoveni komandant. Proslava je bila organizovana u Domu Vojske u samom centru Beograda. Iste godine, samo tri meseca ranije, Mladić je sedeo na tribinama na utakmici Jugoslavija-Kina, ispod centralne lože u kojoj je sedeo tadašnji načelnik generalštaba Nebojša Pavković, ali i ministar spoljnih poslova Živadin Jovanović. Posle demokratskih promjena Mladić postaje manje upadljiv. Ređe izlazi i viđa se sa sve manjim krugom ljudi. Gotovo normalno živi tako sve do Vidovdana 2001. godine, kada je Haškom tribunalu predat Slobodan Milošević. Toga dana nestaje. Okružen sa 40 pripadnika obezbeđenja, živi u okviru vojnog kompleksa u Topčideru. Vlada Zorana Đinđića, koja je uhapsila Slobodana Miloševića, spremna je da uhapsi i Mladića, ali jedan deo zvaničnih struktura ga štiti. Glavna tužiteljka Haškog tribunala uverena je da je Mladić u Srbiji. Mladić ima prilično lagodnu poziciju. U to vreme on je još aktivno vojno lice, dakle general koga čuva vojska u okviru vojnih objekata. Može da ga uhapsi, dakle, samo vojna policija. A načelnik za bezbednost vojske je Aco Tomić, dok je načelnik generalštaba Nebojša Pavković. Kuraj. Mladić ubrzo prelazi u vojni objekat Stragari kod Valjeva, da bi 15. februara 2002. u pratnji vojske bio prebačen u još sigurniji objekat CER ili Krčmar, u kome ostaje do juna 2002. 1. juna, uz saglasnost i pomoć čelnika vojske, izlazi iz vojnih objekata i nastavlja uspešno da se krije u stanovima u Beogradu i dalje okružen svojim vojnicima. Ovako izgleda zvanična rekonstrukcija Mladićevog skrivanja. Mladić je 1. juna 2002. prešao iz vojnih objekata prvo u stan Ratka Vučetića u ulici Peđe Milosavljevića. Tu se zadržao 15 do 30 dana, posle čega, u dogovoru sa jatacima, prelazi u stan u ulici Jurija Gagarina. Zatim se seli u Treći bulevar, gde ostaje svega 45 dana. Na brzinu napušta stan. Privremeno odlazi u stan optužene Ljiljane Vasković u Crnotravskoj ulici. Sledeća lokacija je ulica Vladimira Popovića broj 24 i stan šefa bezbednosti Vojske Republike Srpske Marka Lugonje. Mladić zatim odlazi u stan u ulici Jurija Gagarina 134, gde se skrivao 15 dana. U dogovoru sa optuženim Stankom Ristićem prelazi u iznajmljeni stan u istoj ulici u zgradi broj 118. Sa kraćim prekidima, na ovoj lokaciji ostaje sve do 31. decembra 2005. godine. Krajem 2005. Mladić prema operativnim podacima se seli u selo Ljuba. U februaru 2006. prelazi u stan u Sremskoj Mitrovici da bi se ubrzo zatim vratio u okolinu Beograda. Gubi mu se svaki trag posle hapšenja Stanka Ristića, za koga vlasti tvrde da je njegov poslednji jatak. Podsetimo, tužilac za ratne zločine Vladimir Vukčević izjavio je da je malo nedostajalo da Mladić tada u proleće 2006. bude uhapšen. Da je šef BIA Rade Bulatović nudio pregovore, ali umesto da prati jatake i tako dođe do Mladića, BIA je uhapsila Stanka Ristića i praktično izgubila trag. Bila je ovo rekonstrukcija skrivanja Ratka Mladića. Ako se ne varam, u ovom trenutku ćete imati priliku da vidite ekskluzivnu fotografiju trenutka kada Ratko Mladić ulazi u specijalni sud, odnosno kada ga pripadnici policije uvode u specijalni sud. Nešto malo kasnije sigurno ćemo dobiti i nešto više ekskluzivnih informacija od zamenika specijalnog tužilaca Bruna Vekarića. Umeđu vremenu, gospodine Ljajiću, hoću da spitam za komentar ovog priloga. Vama je dosta stvari poznata, naravno, iz ove priče, ali... Pa manje više podaci su tačni o tome. Dakle, on se do bombardovanja skrivao, manje više bio kući, pojavljivo se na javnim objektima, čuli smo tu da je bio na utakmici. 9. juna 2001. godine bio je na svadbi u Valjevu, gde je njegov ratni drug udavao ćerku. Poslije toga se takođe pojavljivo na nekim javnim mestima. I
Hajde da budemo potpuno otvoreni. Mislim da je nakon hapšenja Miloševića i njegovog skrivanja, da je tada postojala procena da Međunarodna zajednica i Haški tribunal neće pritiskati Srbiju i ugroziti jednu krhku demokratsku vlast nakon izručenja predsjednika, dakle nekog koji je optužen za najteža krivična dela i koji je u tom rangu apsolutno na prvom mestu. Prema tome, nije ni u tom trenutku postojao pritisak, a opet postojala je i realna bojazan da ne dođe do sukoba vojske i policije u slučaju da se krene u neku akciju hapšenja Mladića. On je bio pod potpunom vojnom kontrolom i manje više svi vojni funkcioneri u tom trenutku su znali gde se on skriva. On je menjao lokacije ova tri vojna objekta, povremeno dolazio kući. Kasnije je to taj dolazak kući sveo na najmanju moguću meru, posebno nakon hapšenja i izručenja Miloševića. Ili vaš komentar sličan, gospodine Mijatoviću, slažete s ovim što vam govore ministar? Dobro. Hajde da vam postavim još jedno pitanje u vezi sa jednom, čini mi se, vrlo važnom temom. Danas, naime, više nema dilema da su Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović, vojnici gardijske brigade, ubijeni u Topčideru 2004. godine. Pojavilo se puno spekulacija da je ovo ubistvo bilo u vezi sa skrivanjem generala Mladića. Dakle, uprkos stavu države da se radilo o ubistvu i samo ubistvu, jedna od pretpostavki je bila da je ono zapravo ordinarno ubistvo ide u vezi sa skrivanjem generala Mladića. Da li mislite da bi sad mogli da se primaknemo istini koja je dragocena za srpsko društvo kada je u pitanju smrt ova dva mladića? Ja lično nisam bio tada u službi kad se to dogodilo. Ja znam neke detalje, znači, koje su bile u javnosti i znam da se tada ispominjao sin ili pukovnika ili generala Ćosića. To je čovjek sa kojim smo mi imali problema prilikom ulaska u vilu da uhapsimo Slobodana Miloševića. Znači, to je bio on i pukovnik Bojović, koliko se čini. Ima jedna stvar koja se danas ne spominje mnogo. Mnoge odgovore, kad je u pitanju general Mladić i kada su u pitanju zločini za koje se terete pripadnici Vojske Jugoslavije, treba da da upravo Vojska Jugoslavije, upravo organi bezbednosti Vojske Jugoslavije. Ja neću da ovoga puta se stavim ulogu da branim ili službu ili da napadam vojsku. Služba za ono što je se stavlja na teret da je učinila zlo, služba je u jednom momentu to sama čistila, u drugom momentu su to čistili drugi. Vojska je po pitanju i ratnih zločina i skrivanja ratnih zločina ostala netaknuta. Ja mislim da je ovo vreme i da se povede jedna opširna istraga u okviru Vojske Jugoslavije ko je šta radio u periodu od 2001. godine na ovamo. Ne bi išao u one godine za vreme Miloševića. Ja ću, pitanje naravno važi za vas, ali morat ću u ovom trenutku da prekinem razgovor, kom ćemo se vratiti vrlo brzo. Gledajte vanredno izdanje Insajdera uživo. Razgovaramo o hapšenju generala Ratka Mladića, optuženog za ratne zločine pred Haškim tribunalom. Ministre, da li će hapšenje Ratka Mladića, da li će nas primaći u utvrđivanju istine kada je u pitanju očigledno ubistvo gardista u Topčideru? Ja moram da kažem da tad sam bio član akcionog tima i da sam, kada sam video zapravo u novinama da se to aktualizuje i da se dovodi u vezu sa skrivanjem Ratka Mladića, a tada je saopštena ova rekonstrukcija Mladićevog kretanja od strane Vojno-bezbedonosne agencije, postavio to pitanje na akcionom timu da li ima dodirnih tačaka skrivanje Ratka Mladića sa ubistvom ova dva vojnika. Odgovor koji sam tada dobio bio je da je Mladićevo obezbeđenje bilo smešteno u nekom samarskom hotelu na Topčideru, a da se ubijstvo desilo, mislim, u kasarni Karaš, koje nemaju nekih dodirnih tačaka u okviru te kasarne Topčider. Drugim rečima, kada se Mladić doselio, došao u Srbiju, doveo je sa sobom takozvano obezbeđenje
zaštitu ličnosti, koje je brojalo 47 ljudi i oni su bili smešteni u tom samočkom hotelu u okviru kasarne Topčider. Onda su smenjivali se na 15 dana u obezbeđivanju njegove kuće. Tu su imali neku apanažu od 200 maraka tadašnji za tih 15 dana. Tako da ja zaista sa ovog mesta sad ne mogu da tvrdim koliko možemo da povežemo ubistva dva nedužna mlada čoveka sa skrivanjem Ratka Mladića. Prema to iznosim samo činjenice koje ja u ovom trenutku imam. Kako komentarišete ovo o čemu je govorio gospodin Mijatović u pogledu vojske? Dakle, da uloga vojske i u slučaju Ratka Mladića, inače u nekim drugim više nego spornim događajima u poslednje decenije, tako kažem, praktično nije uopšte ispitivana. Apsolutno se slažem i ne samo uloga vojske, već sad dolazi vreme da se otvori apsolutno celokupna prič. Dogod Mladić nije bio uhapšen, hvatanje veštica bi izgledalo kao alibi za netraženje Mladića, odnosno za neuspeh u traganju za Mladićem. Ovo je sada vreme da treba potpuno cijela knjiga da se otvori, da se vidi zašto Mladić ovoliko dugo nije uhapšen, kako ovoliko dugo da se skrivao, komu je pomagao u tom skrivanju. Ovo zaista jeste, hajde upotrebim tu frazu, trenutak istine za sve. Hapšenjem generala Ratka Mladića saradnja Srbije i Haškog tribunala nije završena. Danas gotovo niko nije to pominjao, ali ostao je još... Pominjali su, u Briselu su pominjali. Da, u Briselu su pominjali. Ostao je još jedan begunac Haški, da tako kažem, Goran Hadžić. Kakav je vaš osjećaj u ovom trenutku, pošto verujem da nekim preciznim informacijama ne možemo da razgovaramo? Da li vas ovo danas ohrabruje u smislu da će i taj deo naših obaveza, mislim, na državu Srbiju biti ispunjen? Pa znalo se da neko može da se skriva dugo i uspešno, ali ne može doveka da se skriva. Nije to mogo ni Tolimir, koji je mnogo bio veći bezbednjak nego što i sam Mladić, sa mnogo većom bezbedonosnom kulturom, pa je napravio jednu grešku i na kraju je uhapšen i izručen tribunalu. Mladić takođe, koji je neverovatno mere bezbednosti koristio, i sada će takođe biti prilika da se ti neki detalji njegovog skrivanja u prošlosti obelodane, pa da vidite do koje mere je on bio obazriv, čak i paranoičan u smislu tog stalnog praćenja i tog osjećaja da ga neko juri. Tako da priča sad o Hadžiću izgleda irelevantno sa stanovišta da on može u nedogled dalje da se skriva i za njega bi najbolje bilo koliko sutra da pozove, da se preda, prijavi i da stekne neke beneficije koje mu zakon omogućava o saradnji sa tribunalom, kada je u pitanju i materijalna pomoć za porodicu i kada je u pitanju njegova odbrana pred tim sudu. Kako je vaše mišljenje u pogledu hapšenja Gorana Hadžića, gospodin Mijatović? Pa, velike su razlike između njih dvojice u odnosu i na funkcije i tako dalje. Znači, ipak je Mladić pripadao bivšoj SFRJ, pa SRJ i tako dalje, znači bio oficir naše vojske, a Hadžić je čovek iz Slavonije. On je na političku scenu došao na jedan sasvim specifičan način, znači nije čovek ovog prostora, govorim srpski prostor. I bit će vrlo teško za njime tragati, ne samo metodološki, nego i suštinski. Znači, to su neke stvari koje su nama, ja mislim da se nije mnogo promenilo, velike nepoznanice kad je u pitanju karakter tih ljudi sa tog prostora, njihovi običaji, morali i tako dalje. Znači, vrlo teško će se ići prema Hadžiću pod pretpostavkom da se Hadžić nalazi u Srbiji. Zašto ovo kažem? Ja znam samo jednu malu sitnicu da je Hadžić utekao za par minuta onaj dan kad je trebao da bude hapšen, da je njegovo hapšenje denuncirano i oni koji su tada denuncirali, verovatno i dalje blizu onih ljudi koji upravo tragaju
i za Mladićem i za Harićem. Hvala vam, gospodine Mijatoviću. Iscrpili smo vreme za našu emisiju koju ćemo ipak produžiti za 7 ili 8 minuta. Tamo toliko vremena ćemo posvetiti Bruno Vekaroviću koji, nažalost, nije zbog obaveza u specijalnom sudu stigao u studiju, ali ispred suda se nalazi moja koleginica Senka Vlatković u društvu zamenika tužioca. Siguran sam da će ono što ćemo čuti u narednih nekoliko minuta biti veoma zanimljivo. Senka, izvoli. Mi se nalazimo iz specijalnog suda sa zamenikom tužioca za ratne zločine Brunom Vekarićem. Gospodine Vekariću, do maločas ste bili sa Ratkom Mladićem u sudnici. Možete li da nam kažete kako je to izgledalo? Ne, bio sam sa svojim kolegama i istražnim sudijama. Ratko Mladić je tu bio kao neko kome se utvrđivao identitet i sprovodio sedanje postupak u skladu sa pravilima naših zakona i Haškog tribunala. Kako se ponašao Ratko Mladić u sudnici? Pa, ja ga nikada pre toga uživo nisam video i ponašao se onako kako bi ja, recimo, očekivao da će se on ponašati. Dakle, zastupao je svoje stavove, imao je određeno mišljenje, često se obraćao neposredno meni i pitao sam ga da li je gledao televizor kasnije u neformalnom delu kada je izlazio. On kaže da, imao je televizor i gledao ga je. Želim samo da kažem da je prosto sve ono što sam očekivao i kako sam zamišljao, upravo tako je izgledao. Istražni sudija veoma vodio računa isto tako da o svim njegovim pravima. To je veoma značajno za sve nas da se ispoštuje postupak i zakoni naše zemlje. U sprovođenju ovog postupka prekinuto je suđenje obzirom da je veoma mnogo vremena prošlo dok on uopšte nije došao u sudnicu i nastavit će se sutra. A dobro, a kako je on izgledao? Da li je bio orijentisan? Da li je odgovarao na pitanje? Pa prosto liči na sebe, ne znam da ste imali priliku vidjeti sliku, nešto je mršavi, zastupa jednako svoje stavove kao što je i u onim kratkim emisijama 90-ih koje smo gledali i apsolutno je ima potrebu da razgovara o svim stvarima opšte prirode, tako da ne znam kako će se to odraziti na sam postupak, to će oceniti sudija. Isto tako morate me shvatiti da ne mogu da odajem te konkretne stvari koje on govorio, prosto da ne bi ugrozili njegova prava, a ni pravila postupka, ali ovo, kažem, ovo su samo neki moji utisci i zapažanja koje su se desila posle formalnog dela ovog procesa. Vi kažete da je on gledao televiziju, da li to znači da je on na neki način komentarisao sve ono što je video ovih godina na televiziji? Pa jeste, impresioniralo me to da je prosto mene nazvao imenom i prezimenom, a kažem vam, nikad u životu ga nisam sreo i u ono vreme kada je on optužen za ta dela koje je eventualno izvršio u Srebrenici, ja nisam bio u pravosuđu, tako da su tu apsolutno meni onako bile interesantne stvari što vidim da je pažljivo pratio otprilike sve te događaje koje su se dešavali, komentarisuje čak neke nastupe, recimo i gospodina Vukčevića i moje na televiziji i tako dalje. To je to mi onako dosta ostavilo na mene veliki utisak i dosta onako, zaista mislim da je jedno dragoceno iskustvo. A interesujem, da li biste ga prepoznali da ste ga videli negde na ulici? Pa znate kako, da je ovako sa kačketom, pošto je u sudnici bio sa kačketom prošao, verovatno se ne bi osvrnuo tako u tom svom izdanju, ali imam prosto, to je jednostavno liči na sebe, samo što je znatno mršavi. Dobro, a da li je govorio o tome gde se krio tokom ovog vremena? Ne, naravno, ne, a i šta god je govorio ne mogu da to podelim sa vama u ovom trenutku. A što se samog hapšenja tiče, da li je danas bilo problema u vezi sa tim hapšenjem? Pa želim prosto samo da vam najavim, dakle, sve se to juče odvijalo na neki način, odnosno te naredbe za pretres i tako dalje, nekoliko grupa SOR za službe za otkrivanje ratnih zločina je ušlo na nekoliko lokacija. Ono što želim da kažem je da su i BIA i služba za otkrivanje ratnih zločina izvrsno obavili svoj posao, smanjili su rizik, znači toga da neko od policajaca bude ubijen i od toga da sam Mladić eventualno sebe povredi na minimum. Akcija je perfektno izvršena i evo on je sada tu u specijalnom sudu. A da li je, na osnovu čega ste ga prepoznali? Znači, na osnovu čega se znalo da se on tamo nalazi? Očekujem da će sutra operativci akcijnog tima da izađu sa detaljima. Zaista sada nemam ovlašćenja da to podelim sa vama.
A kakva je dalja procedura? Dakle, saslušanje se nastavlja sutra. Šta se nakon toga događa? Pa postoje oni, mislim, samo će se osvrnuti na te zakonske elemente. Dakle, postoji ta procedura koja može trajati maksimum 7 dana. On je stalno pod nadzorom lekara, vodi se računa zaista da eventualno sve te medikamenti koje treba da pije, da dobije na vreme. Isto tako, veoma se vodi o svakom detalju pažnje. Evo, reći ću vam baš jedan upečatljiv detalj. Nosi naočare i upravo je istražni sudija skrenuo pažnju posle suđenja da naočare ne budu nikada uz njega. Iz određenih razloga, tako da eventualno sebe ne povredi. Znači, mislim da je to jako, jako važno. Vodi se zaista o svemu računa i mislim da smo na neki način pod ovim pritiskom, sami se tome prisustvovali, zaista danas položili ispit. S druge strane, važno je ono da kažemo da smo ovim stavili tačku na prošlost i da upravo sada Srbija može gledati u budućnost veoma, veoma jasno. Njegov advokat kaže da on koristi veliki broj lekova. Da li je to o čemu vi pričate u stvari da se spreči da on eventualno izvrši nekako samoubistvo? Apsolutno se o svemu vodi računa. Ja ne želim da govorim ništa niti u njegovo ime. Njegov advokat je to rekao, tako da je to informacija koja dolazi odatle. To je tačno zato što je upravo i on unao tu kesu sa lekovima. Ali dakle, istražni sudija veoma, veoma, kažem, vodi računa o svemu tome, u krajnjoj liniji sprovodi zakon onako kako je to normalno, ima, obratio se porodici njegovo i sve ono što zakon nalaže, što je, kažem vam, veoma važno. Prosto želimo da se vidi jasno ono što danas živimo, to je da Srbija pravna država u kojoj dominira vladavina prava i da prosto u njoj imamo svoj odnos prema ratnim zločinima s jedne strane, a s druge strane da se ljudska prava poštuju za svakoga ko je osumnjičen za ratne zločine. Ratko Mladić pri sebi, odnosno da li je orijentisan, da li možemo da kažemo da on odgovara na nekakva pitanja? Pa to ću utvrditi, znači, sud, i ne mogu da prejudiciram sudsku odluku, dakle mogu da vam kažem, moj utisak je on vrlo racionalno odgovara na sve ono što se dešava u sudnici, odnosno daje određene stavove o određenim događajima na način koji on misli da je potrebno. To je sve što mogu da vam kažem. A zašto je tako dugo trebalo da počne saslušanje? On je u dva ušao, u pola osam je počelo saslušanje. Pa nije ušao u četiri, izvinite, u četiri je ušao. Ušao je u četiri, a počeo u pola osam zato što su ga pregledali lekari, prošao je svoju proceduru, želeo je odelo da se presvuče, pa je onda posle odbio da ga vuče i tako dalje. To su neki detalji koji su onako potpuno na margini svih ovih događaja, tako da eto. Hvala vam puno, gospodine Vekariću. Sa nama je bio zamenik tužioca za ratne zločine, Bruno Vekarić. Latković, moja koleginica, zahvaljujem se Senka na ovom uključenju. Na kraju ovog, verujem, zanimljivog razgovora, gospodine Mijatoviću, videli ste i čuli sve što je zamenik tužioca za ratne zločine rekao. Imate neki komentar kako vam izgleda sve ovo što, o čemu je govorio? Pa ja mislim, što se tiče nas kao države, taj posao je večera završen. Nas čekaju novi izazovi kad su u pitanju ratni zločini. O tome gospodin Vekarić mnogo više zna od mene. Postoji još puno slučajeva koji se u nekoj fazi, predistražnoj fazi i tako dalje. Mi ćemo se ne sa Haškim tribunalom, nego sa sopstvenim tužilaštvom za ratne zločine suočavati, jer mnoge stvari kao što su Batajnica, Perućac, Petrovo selo i tako dalje su, neki su u fazi suđenja, neki će se tek suditi. Znači, po meni je slučaj Mladić večera završen. Dobro je što postoji zakon o Haškom tribunalu što se tiče zakonitosti. Ja sam bio sa svim jednoj drugoj situaciji 2001. godine. Ja sam taj svoj posao uradio na osnovu uredbe vlade Srbije. Morate priznati da je ovo, kako bi ja rekao, komotnija situacija nego koja je bila moja. Vaš komentar, gospodin Ljajić. Mislim da je ovo vrlo važno što je gospodin Mijatović rekao, da se sve radi u okvirima zakona, da se poštuje procedura, da se poštuju prava optuženog. Mladić će imati mogućnost da traži sva dokumenta, sve materijale za koje smatra da ćemo koristiti u svojoj
odbrani na jednak način kao što smo dostavili i što ćemo dostaviti tužilaštvu sve ono što bude potrebno za taj postupak, na jednak način ćemo odgovarati na zahtjeve i tužilaštva i odbrane, i to je uloga države. Tu se uloga države praktično završava. Hvala vam na tome što ste večeras bili sa nama. Hvala i vama. Ako ste uz nas ceo dan, onda ste sigurno prvi saznali sve što se zanimljivo danas događalo. Budite uz nas, imat ćete tu privilegiju i dalje. Prijatno veče. Insider uživo redovno izdanje u ponedjeljak u 21.